Poznajemo vas sa damom koju slobodno možemo da nazovemo i doktorka Dolittle. Ona je po zanimanju veterinarka, već 10 godina piše i knjige za decu. Eni, sada ti? Slobodno, Eni. Neće, Eni, trema. Za decu. I naravno, junaci njenih priča su životinje. Danas sa nama Nikoleta Novak, ali i drugari. Ja sam Eni Nikoleta već predstavio. Eni ima 8 godina. Jeste. I predivna je. A ko je tu? A ovo je maca koja se zove Lajfi i ona ima 3 godine. Eni i Lajfi žive zajedno i imamo još jednu macu i jednu kucu. Svi su srećna porodica životinjska. Pa kako to? Šta je to sa mačkama i psima? Da li smo mi u toj nekoj zabludi vekovnoj da se mačke i psi ne slažu ili ipak imate vi kao veterinar neko objašnjenje? Pa ima objašnjenje da oni prirodno jesu neprijatelji, razgovaraju na različite načine. Recimo, pas vrti repom kad je srećan, a mačka vrti repom kad je ljuta. Tako da već imaju u startu nerazumevanje u komunikaciji, ali uz naše strpljenje mogu da se naviknu da žive zajedno i vrlo se lepo slažu. Kako ste vi, Nikoleta, došli na ideju da pre 10 godina, ukoliko ne grešim, krenete da pišete basne? Pa nisam prvo krenula sa basnama, već prvo sam napisala priručnik o kućnim ljubimcima koji se zove Upoznajemo kućne ljubimce. Tada su me iz izdavačke kuće Pčelica pozvali, u stvari imali su ideju da tako neka knjiga nedostaje tržištu. I u okviru jedne njihove edicije smo napravili tu knjigu. To je u stvari vrlo edukativna baš priručnik za mlađi uzrast kako prići psu, kako se ponašati ako pas reži. Osnovne komunikacije ne samo sa psima, nego i sa mačkama i sa drugim kućnim ljubimcima. Od tada kreće jedna divna saradnja koja traje 10 godina. Od tada smo objavili jako mnogo knjiga. Pravo da vam kažem, ne znam tačan broj izdanja, zato što imamo puno edicije, slikovnica, imam romane za decu. A da li je tačno da su vas zapravo vaše ćerke u početku inspirisale? Pa kako ne, moje knjige su u stvari rasle sa mojim ćerkama, jer start je, recimo ovako, ove knjige prve kao basne, koje imate tu priče iz šume, znači to su za mlađi uzrast knjige, da bi sad posljednja koja je izašla, evo koju držite sada u ruci. U potrazi za Budimirom. Jeste, to je roman za tinejdžere, to je baš 15-16 godina i stariji. A eto, krenuli smo kako su one prelazili iz uzrasta u uzrast, tako su i moje knjige išle za starije generacije, jer bolje ih razumem i poznajem. Sad ne znate broj izdanja, ali da li znate broj jezika na koje su prevedene vaše knjige? Ne znam ni to tačno, ali prevedene su na dosta jezika. Najviše čak te priče iz šume. Ova edicija u kojoj su basne. Pa odlično. Sad, ja sam malo istraživao i shvatio jednu veliku grešku kod vas, a vi mi ispravite, možda i nije greška. Vi imate Zečicu Tinu, Ježić Miki, Lane Mila, zatim Medvedić Neca, Dabar Ljupče. Ne postoji ni jedan Danilo. Veliki propust. Morat ćemo da ispravimo prvom sledećom prilikom. Samo izaberite koje životinje biste da budete. Konj, čuo sam da imate konje. Imamo konja vihora, već ne vredi. Ne vredi. Ne, morate nešto drugo da smislite. Nešto ćemo se dogovoriti. A ko je od ovih junaka najdraži vašim čitaocima? Da li se neko već izdvojio po tom pitanju? Pa od ove knjiga slikovnica za mlađi uzrast, recimo, dosta vole Ježića Mikija koji je stalno ljut. Valjda deca se prepoznaju u njemu kao liku. On je u jednoj od priča iz priče iz šume. A Budimir je u stvari jedan rakun. U potrazi za Budimirom i tako mi je pričao Budimir. To su 2 romana za decu, ali i mlade, gde je glavni lik Budimir rakun. Zašto se on zove Budimir? Ima svoj razlog. Pa to neću da vam otkrijem, morate pročitati knjigu. Dobro, ali ja sam čuo, imamo mi ovde kod nas u redakciji koleginice koje čitaju vaše knjige svojim najmlađima i kažu da to nisu samo basne, nego da oni nauče mnogo i o samim tim životinjama. Ja sam se trudila da deci prvo priče budu bliske, ali da ujedno budu i edukativne. Jer nekako važno je u tom uzrastu da deca na neki suptilan način im prenesemo važne poruke i naučimo ih o svemu, a između ostalog i da vole životinjski svet i da vole životinje, jer družeći se od najranijeg uzrasta oni ih i zavole. Sad, koje osobine dodeljujete kojim životinjama? Da li već imate to kao raspoređeno? Pa da, recimo taj Budimir, rakun, u tradiciji indijanaca, on se smatra jako mudrom životinjom i on je u mojoj priči jedan mudrac, tako da jeste tu je prihvaćena njegova osobina. A također u ovoj ediciji o slikovnicama, u stvari u basnama, tu su životinje, imaju te svoje odlike. Recimo, lisica je lukava, to jest voli da izmišlja, onda zec se plaši da ode sam na zimovanje i tako da jež, pošto ima bodlje, on je ljut.
O, pa znači svako već ima raspoređene uloge. Sad, pomenuli smo već vaše ćerke. Da li tačno su one lektorke, da one prve to sve je ispred? Kako ne? Sad pogotovo u ovom romanu za tinejdžere, pošto je tu jezik prilagođen njima, smejali smo se mnogo u redakciji jer su oni mene radile lekturu i korekturu, posebno tekstova koji se tiču internet komunikacije, prepiske. I onda su nam ispravljale tekst da mi stvarno nismo znali zašto to tako. I onda su nam objasnili kao, vi ste iz doba dinosaurusa. Pa nemate pojma. Zašto napisati OKK, a ne OK? Eto, i to ćete saznati u knjizi. Ja sam čuo da vi vašu ljubav prema životinjama nekako širite, kao zarazu. Nećemo sad uopšte da govorimo o virusima, ali, na primer, da je vlasnik izdavačke kuće za koju vi izdajete, zahvaljujući vama, postao vlasnik, da li 2 psa? 2 psa, jeste. Kad smo se upoznali, on tada, kada smo trebali da radimo tu prvu knjigu, Upoznajmo kućne ljubimce, ja sam pitala, dobro, šta konkretno hoćete da bude u toj knjizi? On je rekao, pa vi ste veterinar, ono što vi mislite da je bitno, ja stvarno ne znam, nisam imao kućne ljubimce. Da bi danas on imao celu objavljenu ediciju o Archie i Dori, o kućnim ljubimcima, njegovimo 2 labradora i postoje veliki fan i sad kod njega u firmi gotovo svi imaju kućne ljubimce. To je jedan od uslova za zaposliti se. Sad, šta je jedan od uslova da neko, na primjer, ako nas sada gleda i poželi, jao Bože, zašto ja nemam sad teo sam kažem jednu mačku, jedno kuće kao što je Emi. Šta treba da posjeduje neko na prvom mestu ukoliko želi da ima kućnog ljubimca? Ma kao je za sve u životu ljubav. Ako volimo, sve ćemo naučiti. Nisu to teške lekcije o saživotu sa životinjama i mi puno od njih učimo i ujedno i one od nas, tako da vrlo se lako uspostavi jedna lepa komunikacija i uživamo zaista sa njima. Sa njima je život mnogo lepši i srećniji. I Nikoleta, za kraj, kako izgleda buđenje kod vas u domu? Ko je ranoranilac? Ko prvi ustaje? Da li ima neka šapa? Markni tamo, Emi. Ćao, nećeš, dobro, u redu. Nećete verovati, oni su svi prilagođeni u stvari nama, jer to ja insistiram kada pričam ljudima, morate vašeg ljubimca da prilagodite vama, ne da se vi prilagođavate njemu. Tako da u našoj kući ja prvo ustajem. I tek onda se oni svi bude, dobijaju doručke i tako, jer inače mačke su sklone da vas bude, da one krenu 5 ujutro, hoću doručak, ja to nisam dozvolila, tako da ja prva je onda... Znači mora da se zna ko je gazda. Da. Nikoleta, hvala vam najlepše što ste nam ulepšali ovo jutro. Sada, Emi nam se, mislim, uspavala, ili je možda prije, ili ona inače ovako mirna? Dobro, ona je stvarno dobar pas. Hvala vam najlepše, ja se radujem da pročitam U potrazi za Budimirom i da vidim šta to muči Budimira.